Dobro ljudi! Danas ćemo pričati o Windows 7 i Windows 8. S nama je moj brat Jovan, koji je od danas deo našeg kanala. On voli da se plezi, nemoj da se pleziš. Pričat ćemo danas o Windows 7 i Windows 8. Hajde da počnemo. Prvo, u Windows 8 ja ne umem da promenim na ćirilicu, sve mi je latinica. Naprimjer, kad igram Minecraft, ja sam namestio da bude na srpskom, zato što mi je tako lakše. Ali ne mogu, kad pretražem neke iteme, ne mogu da ih nađem zato što je na latinici. Na Windows 7 to je lako, imamo ono i dole ugao. I tu ima engleski, srpski ćirilica, srpski latinica. Samo da se namestim, onda sledeće. Na Windows 8 kad uđemo u start, ništa ne razumem. Gde uđemo, Windows 8 je dobra, start je dobar ako neko voli igrice. Onda, kako je preko celog ekrana starta, stisne strelicu na dole i imam dovoljno. Ako volite igrice tek onako, ako vam više trebaju programi, Windows 7 je bolji. I to, da. I ovo za latinicu. Što sam rekao? Onda. Windows 8. Kad pretražim nešto. Ja pretražim baš taj fajl, ne mogu da ga nađem. Na Windows 8 pretražim ga, odmah ga nađem. Odmah. I... Aha, evo. I ja mislim da je to to. Ja mislim da je to to. Mnogo je hladno, tako da ćeš i rukavice i šal. Znači, to je to. Vidimo se u narednoj nekoj epizodi. Klipu. Evo je on. Ćao.